Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav. U ovom videu moći ćete da vidite konferenciju za štampu koju su održala udruženja u Medija centru, udruženja koja su u zadnje 2 godine se borila za prava svih nas poljoprivrednika. Moći ćete da čujete šta oni misle i na koji način misle da možemo naterati ove kriminalce koji su zauzeli sve poluge vlasti da ispune dogovoreno i obećano vezano za poljoprivredu i ono sve što smo postigli u zadnje 2 godine. Naravno, pozivam vas i dalje da svi učestvujete u donošenju daljih odluka, da se javljate najbližim udruženjima i da aktivnije uopšte učestvujete u dešavanjima. Uglavnom, gledajte konferenciju za štampu, nadam se da će vam sve biti jasno. Puju miu miu mjav, sav sav jav jav jav, puju miu miu mjav, jav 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 jav, sa sosima me kadao, puju miu miu. Poštovani predstavnici medija, u ime Ujedinjenih udruženja poljoprivrednika Srbije, u ime svojih kolega i u svoje lično ime, izražavam zahvalnost predstavnicima medija koji su danas došli da naprave reportažu o ovoj našoj priči. Pre svega, mi smo danas došli ovde na ovu konferenciju koju bih ja prenazvao jednim vapajem, očajničkim vapajem nas poljoprivrednika, čiji se glas apsolutno ne čuje u ovoj državi. Mi smo suočeni sa jednom potpunom medijskom blokadom. Kad to kažem, naročito mislim na televizije sa nacionalnom frekvencijom, gde se apsolutno niko nije udostojio da čuje našu stranu priče i gde apsolutno nikoga ne zanima problemi sa kojima se mi susrećemo. Takođe, razlozi zbog kojih smo mi danas ovde su to što se u poslednjih nekoliko godina, a u poslednje 2 godine intenzivno o nama pričaju razne neistine, razne laži, razne spinovanja. Određeni politički subjekti za nas govore da smo besposličari, da smo neradnici, da idemo 7 puta na godišnji odmor, nazivaju nas razbojnicima, nazivaju nas kojekakvim pogrdnim imenima. Takođe, mi smo suočeni sa veoma ozbiljnim problemima. Naša egzistencija je ugrožena. Ja bih podsjetio sve ljude koji ovo danas gledaju da mi poljoprivrednici imamo svoje porodice koje izdržavamo od našeg rada, da imamo decu koju školuju određeni ljudi, da je plaćamo uredno poreze, samodoprinose i sve dažbine državi, da smo jedni građani u ovoj državi za primer. Međutim, pošto smo mi ostali jedini koji u ovoj državi imaju zemljište, obradivo zemljište, bojim se da su otrovne strelice sada trenutno uperene ka nama. Mi smo se odlučili na ovaj korak kao jedan vid borbe da celokupnoj javnosti predstavimo naše probleme, da se javnost upozna i da čuje našu stranu priče. Moje kolege će danas zajedno sa mnom prezentovati problem po problem, a mi danas u toku ove naše konferencije takođe imamo javno slušanje u Skupštini kojim presedava gospodin Marijan Rističević, koji je predsjednik Skupštinskog odbora za poljoprivredu. Mi smo na nivou i u koordinaciji naših udruženja koji su danas ovde doneli odluku da tom slušanju ne prisustvujemo. Mi smo za 2024. godinu već imali javno skupštinsko slušanje i videli smo kako je to prošlo, ali ono zbog čega smo danas ovde je dogovor iz Kisača, a to su tačke koje smo dogovorili sa ministrom poljoprivrede i premijerkom bivšom Anom Brnabić i bivšom ministarkom Jelenom Tanasković. Nas personalna rešenja apsolutno ne interesuju. Mi nismo pregovarali ni sa Jelenom Tanasković, ni sa Anom Brnabić, već sa premijerom i sa ministrom
ko će biti ministar i kako će se odnositi prema svemu ovome, nas apsolutno ne interesuje, mi hoćemo da bude ispunjeno ono što je dogovoreno. A onda možemo da sednemo i da se dogovaramo o strategiji za 2025. godinu. Nažalost, želim da se obratim svim ljudima koji ovo gledaju, da ako se ljudi, državni funkcioneri, ministar poljoprivrede, premijer, ogluše na naš apel da se to ispuni, mi ćemo biti prinuđeni na neke radikalnije poteze, protestne vožnje i eventualne proteste. Toliko za početak, moje kolege će dalje nastaviti o problematici. Dobar dan, ja sam Milan Bogunović, poljoprivrednik iz Banatskog Karađorđeva. Evo ovako, suština naših zahteva, postoje dve grupe zahteva. Zahtevi koji se odnose na davanje iz budžeta i zahtevi koji se odnose na neke sistemske mere, na uređenje tržišta i sve ostalo. Zahtevi za sredstvima iz budžeta su vezani za sporazum o pridruživanju i CEFTA-i koja predviđa otvaranje naših granica za robe iz okolnih zemalja. Tamo su ta tržišta visoko subvencionisana, znači mi ako planiramo da preživimo i da opstanemo u svemu tome, nama trebaju uslovi koji su kao i tamo. Znači u vezi subvencija, davanja nekih drugih po pitanju dizela i svega ostalog. Sad drugi deo koji ne zahteva zahvatanje iz budžeta, znači zahteva te sistemske mere gde bi mi taj deo profita, gde bi uhvatili svoj deo profita, gde ga ne bi hvatali koje kakve firme ili ne znam ni kako da nazovem to, a svodi se na berzu i sve vezano za berzu, znači robni zapis i ostalo. Kod nas ne funkcioniše skladišnica, znači ona jednostavno nije ušla u život. Mi smo seljaci, mi ne treba da znamo kako se to rade, ali treba da znamo šta treba da se postigne. Znači, ta skladišnica treba da se uvede u život, sa tom skladišnicom, neka skladišnica i postoji, ali nedovoljno definiše našu robu, kvalitet naše robe. To je posao države da to zaživi, znači ako mi imamo, na primjer, ugovor za tu našu robu, imamo tu skladišnicu, mi sa tim papirom uzimamo kredite, zadužujemo se, kad plasiramo tu robu, plaćamo kredite, svi su obezbeđeni u lancu, nema problema. Ovako ima problema i sa naplatom, i sa nestajanjem naše robe i tako dalje. I problem su javna skladišta u kojima ta roba treba da postoji. Trenutno skladištari nisu za to zainteresovani. Mi kao poljoprivrednici ne treba ni da ih teramo to, nego država treba da nađe modele kako da ih zainteresuje sa kojekakvim subvencijama i ostalim. I to je u principu ta priča vezana za berzu i robni zapis. Dalje. Samo da dodam još nešto. U vezi svega toga, krenula je priča, u Kisaču se dogovorilo formiranje radne grupe sa Ministarstvom za poljoprivredu, Ministarstvom trgovine, robnim rezervama i bilo je tu još par značajnih institucija, to je sve krenulo do tamo negde decembra, januara i to je posle stalo, svi su zaboravili za to šta se dešava, mi ne znamo, priča je krenula do nekog trenutka dok je njima bilo interesantno i to je to. Znači, zastala je priča, zato se opet razmišljamo o buntu i svemu ostalom da bi se to pokrenulo, mnogo je bitno. Hvala. Dobar dan svima, ja sam Marko Gabrić iz Starog Žednika, ispred Udruženja poljoprivrednih proizvođača Subotice. Jedan od zahteva već par godina za nas je taj dizel koji je jedan od najznačajnijih troškova u poljoprivredi na koji mi izdvajamo dosta novca. Prošle godine smo uspeli da izborimo deo akcize, znači u maju smo imali proteste gde je potpisano da ćemo imati povrat ili kako su oni to refakciju u ukupnom iznosu akcize, koliko onda iznosila, da li je 63-4 dinara, da bi došli do novembra, do novembarskih protesta gde su oni nama rekli dobit ćete samo 50 dinara po litri, znači nismo dobili celokupnu akcizu, nego samo jedan deo.
Sad je tu neophodno da se, rekli su oni da će to biti, ajde za ovu godinu, ali da već za 2025. da se izmeni zakon o akcizama i da nam otpišu ukupnu akcizu koja je sad skoro 70 dinara po litri. I jedan od naših zahteva je i to da se kompletna akciza otpiše, da mi na svim pumpama možemo da tankujemo bez akcize, da ne moramo da podnosimo zahtev za refakciju. Imamo i starijih kolega poljoprivrednika kojima je to teško da savladaju e-agrar. Agrokartice su isto problem, neki ljudi nemaju pametne telefone i ne mogu da koriste te aplikacije ili im je teško da koriste aplikacije. Nekad su bile kartice, su se izdavale, u roku nedelju, 2 dana se pre par godina dobijela ta kartica, sad im treba 4, 5, 6 meseci da se izda aplikacija, a kartice više ne postoje. Tako da je to jedan od naših zahteva isto i bio i ostao da se kompletna akciza ukine, da se izdaju opet kartice kome je potrebno, ko želi može na telefon, i da se ukine ograničenje od 400 litara na dan tankovanje na NIS pumpama, pošto je to bio dogovor iz Kisača da bude do nove godine, pošto bi od nove godine krenuo ovaj sistem refakcije i tog svega, znači do nove godine da bude 400 litara dnevno, pošto onda su bili radovi, grubi radovi, oranje i gruberovanje, da to bude na 400, a posle da se ukine. Znači, ako ja imam 10 hektara, ja imam 1000 litara, ja mogu odmah da kupim 1000 litara, posle nema više. To su oni obećali da će tako biti, naravno nisu ispunili, tako da mislim da nam slede neki protesti u skoroj budućnosti. Hvala. Dobar dan, moje ime je Vojsa Malbaški, poljoprivrednik iz Perleza, dolazim ispred udruženja Savez Banata. Ovako, mi smo u Kisaču na pregovorima, dogovorima dogovarali za sertifikovano seme, s tim da smo mi insistirali i tražili da sav repromaterijal uđe u to, da pravdamo ta sredstva kroz sav repromaterijal, to je đubrivo, hemija i ostalo sve što se koristi u poljoprivrednoj proizvodnji. Oni su bili izričiti, nisu prihvatili, ni to nisu prihvatili, nego su samo prihvatili da kroz sertifikovano seme nam kao daju tu neku subvenciju od 18.000 ili 17.000 dinara po hektaru. Tada je obećano da će do kraja maja, početkom juna najkasnije izaći javni poziv i gde ćemo mi ta sredstva već do avgusta dobiti i moći da ulazimo dalje u jesenje radove i u proizvodnju, da isfinansiramo seme. Već smo mi tad u jesen izgubili tako što smo pšenicu sejali našu koju nemamo račun, koju nismo mogli da pravdamo. Isto tako proizvođači soje su ostavljali svoje seme koje su koristili, prodali su to, sad dolaze u situaciju da kupuju soju po 200 dinara semensku i više, a prodali su svoju za 50 dinara. Tako da smo u nezavidnoj situaciji i, kažem, vidjet ćemo, mi moramo izaći u neki protest, jer drugog rešenja nema. To je to. Ja sam Dalibor Paskulov, poljoprivrednik iz Botoša, isto pripadnik Saveza udruženja Banata. Mogu bi da dodam za seme da je na insistiranje vlade to donešeno 17.000 kroz seme. Obećano je javnim pozivom, sredstva bi trebala da budu rebalansom budžeta, znači tek u jesen taj novac, da bi nedavno, verovatno je sekretarka Ministarstva poljoprivrede onako kao probni balon izašla u medije i kao nema para za to. Da, znamo da nema para, ali rebalansom očekujemo taj novac. Velika prevara je učinjena poljoprivredi zato što najavom tih davanja od 17.000 semenske kuće, uvoznici semena i ostali podigli su cene za 10, 20 pa i više procenata u nadi da će im se to vratiti. Oni naravno nisu na gubitku jer obračunato seme plaća poljoprivrednik, oni su svoj novac dobili. Poljoprivrednik je pristajao na to jer nije imao drugog izbora. Znači seme nismo mogli da nađemo više po nekim povoljnim cenama,
posle te odluke vlade, tako da je odlukom vlade je oštećena poljoprivreda što se tiče semena. Nadamo se još da prostora tu ima i da samo direktna davanja ovoj poljoprivredi mogu pomoći. Toliko bi ja o semenu. Hvala. Poštovani mediji, ja sam Bogdan Stojanov i dolazim ispred inicijative za opstanak poljoprivredne Srbije iz sela Parte koja se nalazi u opštini Vršac. Hteo bih da vas obavestim da je dogovor u Kisaču bio o 18.000 davanja države po hektaru i da je tada nama ministarstvo i premijerka obećali su da će biti to ispoštovano i uplaćeno do 1. aprila. Kako vreme odmiče, mi i dan danas nemamo isplaćene sve subvencije. Nemamo isplaćene subvencije neke i od 2022. godine i od 2023. godine i uz to sam evo i poneo, ako interesuje medije, ovo su izvodi iz e-agrara gde se tačno vide predmeti koji stoje da su još u radu. Isto kao što bih napomenuo da je bilo dosta problema i oko, pa mogu slobodno da kažem, i nestručnosti i sporosti samih ljudi koji rade u ministarstvu i pri e-agraru za rešavanje naših problema, kao i call centar koji u jednom momentu nije funkcionisao. Hvala. Svim medijima, predsjednik inicijative za opstanak poljoprivrednika Filipović Goran. Pozdrav svim medijima, predsjednik inicijative za opstanak poljoprivrednika Filipović Goran. Evo, ja bi se ukratko pozabavio temom PIO fonda, koji je nama isto dosta jako gorući problem. Imamo strašna dugovanja. To sad na današnji dan iznosi nekih 320 milijardi. Od čega je nekih 120 milijardi aktivnih poljoprivrednih gazdinstava, a ovih 200 milijardi je ljudi koji se više ne bave tim poslom i koji su neki, nažalost, i preminuli. I nije retkost u Srbiji da se čak PIO dugovi i nasleđuju na potomke, pa se zbog toga odlažu i neke ostavinske rasprave i svega i svačega. Fiskalni savet je jasno dao do znanja nedavno, u februaru mislim da su oni to rekli, da država, da nije relevantno da država očekuje te pare. Te pare oni ne mogu dobiti nikad. PIO mora biti dobrovoljan. Ne može biti, ne mogu poljoprivrednici biti naterani da plaćaju PIO, jer ne radi se tu, neko radi 100 hektara zemlje, a neko radi 10 hektara zemlje. I treba tu nešto da se napravi, neka dinamika kako će se to plaćati. U zadnje vreme jednostavno iz poljoprivrede ne ostaju nikakve pare, pa su ljudi sve više i više zaduženi i tu nema kraja. Mi smo to 2-3 puta napomenuli, i premijerke i ministarki. Čak je u jednom momentu 2017. godine i ministar Nedimović obećao da će se krenuti to rešavati. Tad su bili dugovi, ako se ne varam, oko 185 milijardi. Danas su oni 300 i opet se ništa nije uradilo. Meni se čini da država taj problem gura pod tepih. Koji je razlog, stvarno ne znam. Ne znam da li bi tu još nešto mogu da napomenem. Evo, ja bih se samo nadovezao na izlaganje mojih kolega i podsjetio na jednu trenutnu situaciju koju imamo, da smo mi izašli iz žete pšenice, koja je danas, čija je cena koštanja danas 20 dinara na produktnoj berzi. 20 dinara za kilogram pšenice ne podmiruje ni osnovne troškove naše proizvodnje.
naš rad i amortizaciju tu nismo računali, pošto mi više nismo radnici, mi smo volonteri u ovom poslu. Također želim da napomenem da mi imamo trenutno usmenu zabranu izvoza suncokretovog ulja, što direktno utiče na cenu sirovog suncokreta. Zbog čega je ta zabrana donešena? Ko je tu zabranu doneo, mi trenutno nemamo nikakvu informaciju. Ne postoji ni jedna uredba u kojoj piše da je ta zabrana stupila na snagu, znači to je neko usmeno uradio. I usmeno poljoprivrednicima iz džepa uzima gotov novac. Nama se žetva suncokreta, žetva soje približava. Ova zabrana će definitivno spustiti cenu bar za 20-30%, odnosno spustit će ono što bi mi trebali da zaradimo. Kome je u interesu da to radi, zašto mi postavljamo danas pitanje i Vladi Republike Srbije i ministru poljoprivrede Aleksandru Martinoviću. Također, problematika sa kojom se poljoprivrednici suočavaju je ta da poljoprivreda u Vojvodini i poljoprivreda južnije Save od Save i Dunava nije ista. Da bi ta neka regionalizacija te cele problematike bila poželjna i da problemi nisu isti na svim delovima teritorije Republike Srbije. Također ljudi južno od Save i Dunava imaju problem sa neuređenim katastrom, gde oni svoje parcele ne mogu da ubace u e-agrar, samim tim ne mogu da ostvare subvencije, ne mogu da ostvare povrat akciza na gorivo i ti ljudi su zaista u problemu. Međutim, tu se opet vraćamo na pitanje zašto država nije sredila taj katastar, zbog čega nema volje za tim. Također država zna da sve naše probleme, samo ih jednostavno gura pod tepih i zatvara oči. Dokle će ovo ovako ići, mi zaista ne znamo. Mi trpimo određene pritiske iz određenih centara moći da odustanemo od naše borbe. Mi od naše borbe odustati nećemo. Mi ćemo se boriti do poslednjeg poljoprivrednika, do poslednjeg čoveka koji hoće da ostane na selu, na svom imanju, na svom ognjištu. I ne zaboravite da gašenjem poljoprivrede, gašenjem poljoprivredne proizvodnje, ćete i vi koji svoje namirnice kupujete u marketima biti u problemu. Gašenje poljoprivrede će imati svoje dalekosežne posledice. Sela se gase, kuće ostaju prazne, gase se škole, gase se domovi zdravlja, gase se vrtići. I ono što je jako bitno da napomenem, gde smo imali izjavu određenih političkih subjekata koji su rekli da su poljoprivrednici uzeli nekakve škole, vrtiće i neke pare za puteve. Ja bih vas sve podsjetio da poljoprivrednici nisu uzeli ni 1 kilometar autoputa, ni jednu školu, ni jedan vrtić, ni jedan dom zdravlja. Napravili su poljoprivrednici u ovoj državi mnogo više svojim davanjima i svojim obavezama prema državi. Tako da bih apelovao na sve ljude da podrže našu borbu, da se ne okreću protiv poljoprivrednika, ali mi smo proizvođači hrane. Nas politika ne interesuje, mi se bavimo poljoprivredom i hoćemo da živimo od svog rada. Ponavljam, naša egzistencija je ozbiljno ugrožena, mi radimo i proizvodimo žitarice ispod svake cene koštanja i došli smo u situaciju da pojedini poljoprivrednici, da bi zasnovali novu proizvodnju, prodaju svoju zemlju, prodaju mehanizaciju, da bi obnovili proizvodnju i zanovili u toku iduće godine. Jako smo velikim problemima, podržite nas, mi nismo neprijatelji ove države, mi smo proizvođači hrane, a hrana je, znate i sami svi koliko bitna svima nama. Toliko. Dobar dan, ja sam Vladimir Višić iz Stare Pazove, predstavljam inicijativu za opstanak poljoprivrednika Srbije. Konkretno, u našoj državi nikad nije bio nešto sistem podignut neki zavidan nivo, uvek je to bilo nešto polovično, ovako, onako, ali znamo i za bolje vremena. Činjenica je da proizvodnja hrane kojom se mi bavimo, jednostavno tu proizvodnju moraju da prate subvencije.
Te subvencije nisu pomoć poljoprivrednicima, nisu pare koje se daju poljoprivrednicima. Te subvencije su novac koji garantuje poljoprivredniku da neće raditi u minusu. I ne možemo mi biti jedini u ovom delu Evrope da nemamo to. Mi ne možemo na trku sa mađarskim poljoprivrednikom, sa rumunskim. Ne možemo u trku. Druga stvar je što kada mi tu našu robu prevozimo, cena koštanja prevoza za nas je mnogo veća, jer su oni bliži Konstanci. Konkretno, što se tiče subvencija neisplaćenih, jako je veliki problem kod poljoprivrednika, ljudi su u ozbiljnim problemima, ljudi su se oslonili na taj novac. Ja sad ponavljam kolegu, ali hteo sam još jednom da ponovim. Moramo imati sistem. Bez sistema mi ne možemo ovako još dugo raditi. Mi poslednje 3 godine smo u ozbiljnim problemima. Sjetite se protesta 2022. u avgustu mesecu, pa sjetite se protesta u maju mesecu 2023. pa protesta u novembru. Vi mislite da mi volimo da protestujemo? Ne, ne volimo. Mi smo 27 dana spavali u traktorima. 27 dana. U toku nepune 2 godine. Jednostavno, pogledajte proteste poljoprivrednika u Evropi, na koji način se odvijaju. Oni pale gume, oni rasturaju stajsko đubrivo po zgradama. Mi to nikad nismo radili. Jer ovo je ipak naša država i mi nećemo proći štetu. Druga stvar, izvinjavamo se građanima zbog tih blokade koje smo pravili. To nam je najkulturniji način. Koliko god to možda ružno izvuči, ali to nam je najkulturniji način na koji možemo. Jer nama je Beograd neosvojiva tvrđava. Mi smo kretali traktorima za Beograd. Zašto ne možemo dođemo traktorima u Beograd? Šta će se desiti kad dođemo traktorima u Beograd? Boje se da nećemo izaći nikad odavde. Mislim, pa nisu to borbena vozila, to su traktori. Da izrazimo svoj vid protesta. Druga stvar, što imali smo pritisak od strane državne bezbednosti i od strane policije i od strane određenih aktera. Pogotovo pritisaka kada je bio taj pokušaj za Beograd. Jednostavno, ljudi uradit će sve da mi ne uradimo to. I mi smo kroz ove 2 godine postali više od saboraca, mi smo postali prijatelji. I to je možda njima donekle problem, međutim nama je to prednost. Jer jednostavno svi jedemo isti hleb. Mi u ovome moramo opstati, jer seljak je posljednja odbrana države. Ako uništite seljaka, vi komplet zavisite od uvoza, eksport i import. Nećete imati domaću proizvodnju, domaći instituta su nam već uništili, ZP i NS u kakvom su stanju. Jedva da sami sebe izdržavaju. Nisu više profitabilni ni blizu kao za vreme bivše Jugoslavije ili 90. godina dok sta 2 instituta izdržavala državu. Toliko od mene. Dejan Rakić, Udruženje poljoprivrednika Karađorđevac. Pa ja bih hteo još jedno isto da se izvinim građanima za sve ove proteste do sada što smo blokirali, da ne ponavljam kolegu, ali nama je, pošto institucije nemaju sluha za nas i to što su obećali nisu ispunili, jedini vid neke borbe su ti protesti, kako bi mi mogli nešto da izborimo za sve poljoprivrednike u Srbiji. Ja bih pozvao i sve ostale kolege koje do sada nisu bile na protestima da nam se pridruže ako budu sledeći protesti i ja se iskreno nadam da će nas pustiti za Beograd, da nećemo morati lokalno da blokiramo, jer nama bi bilo jednostavnije da se svi skupimo ispred Skupštine Srbije bez blokade, a da tu, kako se zove, izrazimo naš vid borbe i protest da bude ispred Skupštine Srbije. Tako da još jednom se izvinjam svim građanima za sve ove prethodne proteste i nadam se da neće doći do sledećih protesta, jer bi i mi više voleli da sedimo u kući sa našim porodicama i decom, nego da sedimo na asfaltu, ali nažalost to nam je jedini vid borbe koji vlast nama dozvoljava. Hvala vam. Ja bi samo da nadovežem rečenicu 2. Prosek godina ljudi koji se bave poljoprivredom u Srbiji je 60. Sela nam se prazne, znači recimo moj Kisač je imao 6000 stanovnika, sad imamo 2800. Mladi su otišli ili u Slovačku, perspektivu u poljoprivredi ne vide,
Tako da naš sledeći protest, ako bude, ja neću dozvoliti da i moja deca odu, školujem ih ovde u Srbiji, da to neće toliko građanstvo osetiti, mislim da ćemo krenuti na neke pružne prelaze ili autoputeve. Dosta je bilo zatvaranja, izolacija sela, gradova, znači mi moramo sad ići na neke strateške tačke. I nema popuštanja dok ne bude sve ispunjeno. Jer to je sve bilo obećano. Ništa mi ne tražimo što nije obećano. Nego nama se sad dovodi u pitanje ono za što smo 3 puta izlazili na ulice. Samo toliko, hvala. Dobar dan, Damir Perčić iz Subotice, Udruženje poljoprivrednih proizvođača. Naše udruženje je bilo na svim protestima, imali smo svoje zahteve, neki su ispunjeni, neki nisu. Ovo što sad budemo pričali, ko hoće da čuje, nek čuje, ko hoće, nek razume, ko neće, ne mora. Ako neko ko plaća penzijsko-socijalno do 87. godine, treba da se osjećam prozvanim, da sam pijavica, da sam neko ko uzima nešto od društva, onda to stvarno mislim da nema smisla objašnjavati seljacima da smo mi nešto uzeli. Jedna krava vam donese 7000 litara mleka, to je 150.000 PDV-a državi. Samo preko jedne krave. Da ne pričam šta smo sve uplatili. Odvodnjavanje smo plaćali u Subotici 20 godina, mi nemamo kanal nam najbliži prazan 30 km od Subotice. To mislim da stvarno nema da se raspravljamo. Ono drugo što me najviše boli, došlo je do te zabrane izvoza suncokreta. Ćute uljare, ćute otkupljivači. Došlo je do prekida faktički u komunikaciji, znači neće biti ništa od 18.000 za seme. Ćute semenske kuće, to je tako pa tako, što kaže kolega, oni su digli cene 20-30%. Na to se nadovezalo, pošto sam u komunikaciji sa svima, i organizatori proizvodnje ćute. I oni su svesni da neće moći naplatiti ono što smo im dali. Neće biti prometa što je bilo. I svi ćute, čekaju šta ćete vi uraditi. Znači, bukvalno u ovom momentu, u zadnja 3 meseca, svaki postupak države je želja da mi izađemo napolje. Ako me neko ne razume da to u suštini nema smisla, zašto samo mi? Znači, jesena smo slušali priče, znači, to je bilo pravo preganjanje stručnjaka, semenski materijal, sertifikovano seme, ulaganje u proizvodnju, veštak, dižite sistem, dižite prinos, dižite sve. Sve kad smo sve to uradili, ti dođeš u situaciju i vidi, nema od tog ništa. Zamislite jednu sportsku utakmicu u kojoj se vi pojavite u opremi i po lopti prepoznate u kakvom meču ćete učestvovati. Mi ne znamo šta proizvodimo, da li je to berzanska sirovina ili strateška sirovina. Ako je berzanska sirovina, onda ja imam pravo da je proizvedem, ja imam pravo da je prodam. Ako je strateška sirovina, onda ja imam pravo da je proizvedem, ponudim je na prodaju državi i onda ako ne treba državi, ja je prodam dalje. I mi smo se došli u sistem, kad dođem u situaciju da sam napravio rezultat, ja ne mogu da ga naplatim jer je meni zabranjeno. Ja sam došao u situaciju da sam počeo tanjirati suncokret. Tanjiram suncokret, najgori suncokret, da se razumemo, ne najbolji. Iz razloga što me do tog dovelo sistem, društvo i ja sam sebe. Znači, bio sam na protestima koliko sam bio, zauzet sam e-agrarom, e-fakturom, e-građaninom, e-mailom, e-subvencijama. Ja jednostavno nisam dovoljno vremena i pažnje posvetio moje zemlji. I došao sam u situaciju da su mi podvalili seme koje je imalo klijevost, ali nije bila iskazana energija klijanja. Naša država je jedina koja dozvoljava seme suncokreta ispod 90% klijevosti i bez energije klijanja. I to je bio katastrofalan suncokret. Ja sam kriv što sam to dozvolio, ali sam ja to uradio zato što sam bio zauzet nekim drugim stvarima. I ja mislim da smo mi u pravu. Sebe smatramo punopravnim građanima ove države, a ne nekim ko koristi državu. Seljaci i radnici su oni koji donose kapital. Sve ostalo su samo porezi koji se delom vraćaju nazad. Ja nemam problem, razumete, da će se neko ljutiti na mene ili neće ljutiti. Običan čovek iz obične porodice, samo me taj posao interesuje. I da završim što treba, da deca završe školu i da ostanu tu, ako mogu.
pošto je ovo porodični posao, mi smo 4. generacija, moja deca su trebala biti 5. Kad je došlo vreme za ulaganje, kad je došlo, ovaj ciklus se ne pravi na 5 godina, ovo se pravi na 20 godina. Kad sam pitao sina šta misliš, šta planiraš, kaže ja se ovim neću baviti. Ti si stalno nervozan. Deda nikad nije bio nervozan. I on je dete otišao na drugu stranu. Brat i ja se ovim poslom bavimo 40 godina. Mi nismo kupili nov traktor i nov kombajn. Jer jednostavno ne možeš. Neke stvari možeš, neke ne možeš. I ja sad treba da se osjećam kao građanin drugog reda kome je država nešto dala. 50.000 eura sam dao za penzijsko, socijalno, overena knjižica, znate koliko vredi? Do medicinske sestre. Dalje ne vredi. Moja žena nije mogla da ode na bolovanje, zaposlena je bila na sudu, ne može da ode na bolovanje, se ja kao poljoprivrednik tretiram da sam nezaposlen. A plaćam penzijsko i socijalno. Ja razumem, penzijsko-socijalno po svim zakonima treba da se plaća po vrednosti proizvedene po jedinici površine. Znači, možete živjeti od 10 hektara voćnjaka, vinograda, plastenika, ali 10 hektara ratarske proizvodnje nije dovoljno da vi plaćate 150.000 dinara. Mesečno, godišnje u stvari, na godišnjem nivou. Taj ko je doneo taj zakon nije znao šta radi i nije bio u pravu. A ovi što neće da ga promene u zadnjih 15-20 godina isto su u krivu, odnosno ne znaš ko je od njih gori. Znaju da ne funkcionišu. Ima jedan presek između 2004. i 2010. Nemojte me tačno držati za red, sad pričam iz glave, gde se to izjednačilo. To je bio moment kad je penzijsko-socijalno bilo 40.000 ili 50, a subvencije po hektaru 12.000. I to je bio uslov za subvencije. Znači, seljaci koji rade 10 hektara, pola subvencija su odvojili za penzijsko-socijalno. Onog momenta kad su subvencije pale ili prestale da postoje, on više nije mogao da to isfinansira. Ideja je bila dobra u startu, ali nije dobro bilo praćeno. Meni je jako žao što smo mi došli u ovu situaciju, ja razumem šta smo mi trebali da kažemo, ne znam da smo uspeli da vam prenesemo i da li će neko to uspeti da shvati. Ni ne možemo prestati, naš intenzitet može biti veći ili manji, ali mi moramo mi znamo da smo u pravu. Kogod da stoji s druge strane, s ove strane, nema šanse da zna ovu materiju bolje od nas. I poštenije. A mi možemo da se ne slažemo, možemo da se ne slažemo i sa drugim udruženjima i sa predstavnicima vlasti. Ali ako prestanemo komunicirati, ako nas budu ignorisali, ti nemaš drugu stvar šta da radiš. I ako neko slučajno misli da ja nisam u pravu, ovo slobodno možda proveri, to je tako. Hvala vam lepo. Ja bih samo dodao da su nama potrebna sistemska rešenja. Sistemska rešenja, ne ad hoc, ne gašenje požara, nego sistemska rešenja. Potrebna nam je strategija. Svako ko se iole razume u poljoprivredu i malo, svestan je da se ne može agrarna politika menjati iz godine u godinu, od ministra do ministra, od vlade do vlade. Ne postoji nikakva strategija. Mi već deceniju i po nemamo ministra iz struke. Uvek neki pravnici, čast pravnicima, nemam ništa protiv njih, ali valjda je za ministarsko mesto u poljoprivredi mesto čoveku koji je iz struke, da li je to agronom, da li neko iz poljoprivrednog fakulteta, neko ko razume našu problematiku. Znači, potrebno nam je da se uredi sistem i potrebno je da, nažalost, svaki novi ministar koji dođe trudi se da se što pre zaboravi onaj prethodni. Da se donese nešto novo i mi jednostavno tu lutamo. Da li će se ulagati više u stočarstvo, u ratarstvo, u voćarstvo, stalno se nešto menja, mladi više ne vide apsolutno nikakvu perspektivu u ovome, gubimo mlade ljude i ovo će imati, opet ponavljam, daleko sežne posledice. Znači, ovo je apel svih nas koji smo ovde. Želim da napomenem da podržavamo sva udruženja koja se istinski bore za poboljšanje položaja poljoprivrednika, da nema zle krvi među nama, da ćemo sarađivati i da će
ova borba biti poprilično teška i neprestana. Tako da mi smo došli ovde da se izjasnimo, da kažemo, da vam podelimo našu priču i voleo bih kad bi sve novinske kuće, sve televizije ovo prenele u udarnom terminu, da naša država i naši građani vide sa kakvim se problemima njihovi poljoprivrednici suočavaju. Hvala. Hvala i vama, gospodine Tomas. Da li neko još od govornika želi da nešto doda? Ako ima pitanja, naravno. Izvolite, koleginice. Sofija Vukajlović, novinska agencija Fonet. Danas se u Skupštini održava to javno slušanje predloga zakona. Zašto vi danas niste tamo? Pominjali ste da postoje neka udruženja koja liče na neka fantomska udruženja poljoprivrednika. Zašto mislite da je došlo do toga i kako vi funkcionišete u svemu tome? Hvala. Konkretno nismo na tom saslušanju jer smo već to odradili 26. decembra prošle godine sa tih 62 udruženja. Činjenica da tu operišemo sa nekih 15 udruženja maksimalno koje izlaze na protest i koje se bore i trude. A šta je sa ovih 47 ostalih, mi stvarno ne znamo. Oni su tu samo kad treba se pojave na preglasavanju. Činjenica je da imamo problem sa tim, jednostavno koliko god mi da odradimo, mi ispadamo na kraju manjina. Oni su spremni na sve, oni su sistem, nažalost, što je takav sistem, ali ovo nije ni sistem, ovo je privid sistema. Jer ako sa najvišim organom države, sa ministarkom i premijerkom odradite to javno slušanje u decembru i izađu u medije, komplet celoj Srbiji, ali to je bilo samo par dana pred izbore, tako? Posle izbora, ali su oni već spremali tada za lokalne izbore. To je ispalo na kraju jedno samo izborno obećanje, predizborno obećanje, pardon. Da li mi možemo uopšte sa njima normalno pregovarati? Mi smo jednom dogovorili ljudi to. I šta se treba opet istu stvar da uradimo, sednemo, dogovorimo se i opet sutra puj pike ne važi. Pa ne može to ljudi tako. Ljudi izdržavaju porodice od toga. Ljudi su uložili svoj život, svoj znoj, svoju krv su uložili u tu poljoprivredu. I za to neko nema razumevanja. Toliko. Slajdovi sa tog javnog slušanja koje je već bilo. Na tu temu... Ako mogu samo da se nadovežem na Višice, imali smo tih 5 zahteva kojih je prezentovala i ministarka i premijerka i kojih se recimo sad do ovog momenta mi imamo od tih 5 1,5 ispoštovan. I čemu mi da idemo opet na neko javno slušanje za 2025. kad mi ne vidimo ni da se ovo rešava što smo izvojevali na putevima prisilno. Ne vidimo, ne dajem legitimitet tom odboru za poljoprivrede ni 1%. Samo toliko. Hvala. Hvala. Da li ima još pitanja? Ako pitanja nema, da li bi vi nešto još imali da dodate? Sve. Evo ja ću. U tom slučaju, izvolite. U slučaju bilo kakvog našeg bunta u narednim danima, javnost će biti blagovremeno obaveštena. Mi se unapred izvinjavamo svim građanima ukoliko dođe do bilo kakvih protesta. Još jednom ponavljam, podržite nas. Mi smo vaši sugrađani i nadam se da će televizije, novine posvetiti malo više pažnje na nas i da će odvojiti vremena da dođu, da snime, da puste ove divne ljude, ove domaćine da kažu naše probleme, jer dok su bili protesti širom Evrope, u studijima pojedinih medijskih kuća su bile pune samozvanih nekakvih analitičara koji su komentarisali, oduševljavali se kako to evropski poljoprivrednici protestuju,
A dok smo mi imali proteste, nijedan taj analitičar nije bio u jednoj medijskoj kući, nije komentarisao naše proteste, svi su ignorisali i nazivali nas razbojnicima. Apelujem na sve vas, posvetite nam pažnju, dajte nam medijski prostor da kažemo šta imamo i da naše probleme prezentujemo. Hvala. Hvala i vama, gospodine Tomas. Ovim možemo da završimo konferenciju. Hvala novinarima koji su se odazvali pozivu Medija centra. Čuli ste govornike, čuli ste mišljenje ljudi koji su izašli ispred ovih organizacija i obratili nam se. Toliko za ovaj video, hvala vam na gledanju. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!